Knez Mihajlov, moj omiljeni deo grada. Tu je Kalemegdan, tu je reka, tu su ulice kojima sam stalno prolazio. Prolazim i sad, ali sad gledam da idem sigurnim putem. Teško je kad ne znaš kojim putem možeš da prođeš. Ali u ostalom, zar ne tražimo svi svoj put? Pre ili kasnije, naiđemo na prepreku. Kalemegdan je lepi zim. Tada se nekako put vidi najbolje. A i vazduh je čist. Volim ovaj pogled. Ne vidi se ništa posebno. Odavde se osjeća da Beograd živi, da se menja. Morao sam i ja da se promenim. Beograd mi ponekad izgleda kao sivi grad. Ne znam što ga zovu beo. Svaki deo grada ima svoj zvuk, svoj miris, svoj smrad, svoje rupe, svoju priču. Ljudi stalno negde žure. Pitam se zašto, kad u Beogradu svugde možeš da stigneš za pola sata, osim ako se ne voziš gradskim prevozom. Ja više volim da idem peške. Tad mi je Beograd najlepši. Jedino je smor kad se šetaš sam. Svaki put kad hoću neku odluku da donesem, dođem na reku. Tu je nekako slika jasnija. Kad pomislim oko čega sam se sve nervirao, više ne. To je prošlost. Beograd prestaje da bude siv, onoga trenutka kad se otvoriš, kad boje sam naslikaš. Beograd je pun dobrih ljudi. Samo trebaš da se sudariš sa njima. Нет. Это так же.
Ovo su moji putevi, moji prijatelji, moja porodica. To je Beograd. Ovo je strašno velik grad i zato nema razloga da budeš sam.